Još uvijek nismo odabrali novog direktora kluba, ja i dalje radim tu funkciju, naravno ne sam, radim sa upravnim odborom, sa Markom, sa Sotirovićem, sa svima, znači u klubu radimo prelazak što je bio i dovođenje igrača, što je bio i posao direktora. Druga stvar oko predsjednika kluba, tu je sad naravno odgovornost mnogo veća nego što je bila pre prošle ili pretprošle godine, ali dobro. I financijska. Ja svako, naravno, ali ja sam spreman da uzim tu odgovornost, ako već sam uzim tu odgovornost i borit ću se naravno kao i svi mi ovdje klubu. U svak slučaju, sve zavisi od budžeta, na kraju kraja to je poznato u sportu kojima budžet, taj završava lakše posao, lakše treneru, lakše predsjedniku. Neće da ulazim u budžet, ali ste ipak uspeli da, s obzirom da je dosta igrača otišlo, da nađete zamene. Dobro, mi smo stabilni sa budžetom, zahvaljujući okolnoj upravi koja sagledava na pravi način sport u gradu i mi smo sagledali na taj pravi način, tako da imamo dobra sredstva, da možemo lepo da funkcionišemo i da radimo. Sad sve ostaje dalje samo sportsko pitanje, znači sve strukture u klubu funkcionišu kako treba. Sad su bitni treninzi, da se uklopi ova nova ekipa i da krenemo od 29. da se borimo. Rekao ko otišlo je nekoliko igrača koji su dosta značili ovde. Vi ste dugo merili, razgovarali, tražili, niste želeli da na neki način napravite neku grešku i što se tiče karaktera igrača i ponašanja i tako dalje, tako da ste tražili prave ličnosti i dobre sportiste. Tako je, pre svega nama bitno, ja sam to i rekao i sa Markom kada razgovaram, uvek jedan drugog pitamo kakav je on čovek, jer u principu je to najbitnije, mislim da slučionica, da atmosfera u ekipi nosi to posle na terenu. Bez obzira, sad mi smo napravili mladu ekipu, otišli smo iskusni igrači, mi smo doveli mladi igrače. Ali eto, mi nekako imamo neku viziju da ekipa se pravi za jedan određeni period. Ne mora da bude to baš kako treba ove godine, ali se ako zadržimo kontinuitet koji smo imali kao što smo imali ranih godina sa igračima koji su dugo bili ovde, mi samo možemo da budemo bolji. Tako da je ova mlada ekipa, nije ogroman pritisak na njima, vidim da dobro radi i mislim da će biti dobri rezultati. U takvoj situaciji je strpljenje nešto što je neophodno, tako da oni su odigrali neke utakmice, neke bolje, neke gore, ali strpljenje je potrebno, ne samo kad počne prvenstvo, već ja bih rekao i malo duže. Naravno, mi imamo svi strpljenja za njih u klubu, oni svi su, da kažem ovde, ne, osam njih je sedam ili osam njih su sedam novih igrača, sve to treba komponovati. Tako da sa naše strane oni imaju strpljenje i podršku, mi očekujemo to da oni nama vrate na terenu energijom, zalaganjem. Ja imam neku viziju košarke da je najbitnija odbrana. U principu odbrana je jedan voljni moment i ako iz te odbrane se vidi volja i vidi želja, rezultat će doći neminovno. Očekujem da tamo u novembru negde stigne i naš prvi igrač u ranijim sezonama. Raške pali ovoj ekipi, pali njegovo iskustvo. Pali kao čovek i kao igrač. Tako je, svi mi znamo ko je Raške, on 10 godina igra ovu ligu, on ima respekt od sudija do protivničkih igrača i naravno kod svojih mladih saigrača. Tako da mislim da ćemo sa Raškitom od petog kola dobiti tu preko potrebnu sigurnost na terenu. E sad ovo što sledi ovog vikenda i višestruko značajno. Na jedan pravi način košarkaški klub Pirot se zahvaljuje Zvonimiru Minčiću i Branislavu Ćiriću koji su mnogo dali pirotskoj, ja bih rekao i srpskoj košarci, tako da će ovaj memorijalni turnir biti ponovo organizovan i sa te strane je odraz jednog poštovanja prema zaslužnim ljudima. I više nego zaslužnim, oni su osnivači košarki u Pirotu, Zvonko Minčić i Bane Ćirić. Svakako je naša obaveza da mi njima na ovaj način odamo počast za sve to što su oni uradili u gradu. Da nije bilo njih, verovatno košarka ne bi bila na ovom nivou. Jeste to bilo puno davno kad su oni počeli, ali su oni postavili temelje, naše samo da gradimo dalje. E sad, da bi to bilo na nivou kako oni zaslužuju, vi ste pozvali, ja bih rekao, i veoma kvalitetne ekipe, tako da će i sa one sportske strane ovo biti kvalitetna manifestacija. Da, imamo dva prvoligaša, jedan iz Bugarske. Koliko ja imam kontakt sa njima, oni su doveli čak četiri ili pet igrača crnaca iz inostranstva, iz Nigerije, iz Amerike. Tako da će sigurno biti jedan od najzbiljnijih kandidata za osvajanje tog turnira. Druga ekipa je Beovuk, znamo ko je Beovuk, znamo kako oni u košarku igraju, mislim ja
možda i te KLS ligi, najviše volim da gledam uvek košarku koju igra Beo Vuk, s obzirom da je to pršti od energije, da je to baš ono kao što bi mi trebali da igramo. Drugi protivnik, zapravo treći protivnik, će biti Zdravlje Leskovac, to je dobra prilika da mi sa nekim koje u našoj ligi ocenimo gde smo u ovom trenutku pred sam start ligi. Sad ste pravili raspored, ste merili po tome kako je bilo dobro za Pirot, u smislu da očekujemo finale, naravno da igra naš tim, ako je to moguće. Dobro, mi ćemo svakako prvu utakmicu igramo sa Zdravljem iz Leskovca. Da. A Jambol i Bevuk će igrati drugu utakmicu. Tako da, naravno, mislim da možemo domaćim trenerom da dobijemo Zdravlje i da odigramo to finale, da se potrudimo da osvojimo turnir, spodim da nismo prošle godine, osvojio ga Beovuk, i da jedan trofej iz Zvonka i Baneta ostane ovde u našim vitrinama. Da pozovemo ljubitelje košarke, pošto ovo košarka će biti sigurno dobra, bez danjeg. Nama je dobra stvar što mi sa Zdravljem igramo i zadnji kolo u ligi, tako da... ima vremena da sa njima dok igramo, a onda ćemo i znati gde smo mi, publika će prepoznati kako izgleda ova naša ekipa i šta mogu da očekuju oni kad startuje sezona.